Da vidimo šta je ta. Jedan, pa dobro, jedan daj. Jedan šeba fast ovamo. Brzo jedan! Gdje je? A, ljudi! Nema. Niko, jedan fast! Gdje je Kogablex? Plinek. Zdravko! C, još jedan. Zašto je ten silen, ljudi? Produžava dobro raspoloženje. Ne znam, to je nešto novo. Budi ono što jeste kada vam je baš dobar dan. Budite ono što jeste. Magnal Sleep. Ću uzeti propomucil. Čisto da kao žvakicu ga koristim. Cink neki. Šta ti treba? Šta ti treba? Šta ti treba? Samo kaži. Ajde, daću ti. Idi na mi, pa... Da mi je tensiranost. Ajde sad... I ovaj... Evo sad ću ti da mi, jer ti treba možda sradnje. Imaš propomocija. Evo ti ga propomocija. A hoće to neko tebi? Pa isto. Jao, deke, znaš da bi ti sve dala, aj... Šta ću? Ima mi. Što? Ma imam svega. Deki, samo da vidiš da li bi ti dala, a? Deki ima apoteku, bre, si, naravno. Ajde, bebo. Sad će pismo, ljudi. Stavljeno u sanduče. Pran, kad se završi. No do. Ubacimo ovo tamo. Daj mi se kafica ovde. Nosim dva telefona.